nema nikoga ko možda nam parira po pregledima i onda dođe, brate, baka prase i izbaci, brate, klipove na mrtvom kanalu i prejebe ih sve ovako, bam! I onda kao, pa on puno uploaduje. Znaš, a svi ostali koji rade Vlogmas koji puno uploaduju, oni šta? Oni šta? Nerfovani su, njima više laguje dok uploaduju, ne razumem, znaš, ono, baš lupa gluposti. I onda kapiram da hoće da se proziva sa mnom, zato što njemu je interesu to, zato što je njegov kontent zapravo, Marijev kontent je ceo prozivanje. On proziva, brate, više bukvalno proziva od mene kad pogleda. Doduše nije više od mene, zašto ja na live-u baš trujem, onako baš trujem. A što se tiče klipova, buraz, on sam proziva u klipovima. Uzme neku aktualnu temu i proziva neko ko je debil. Što je okej, buraz, ja gotivim takav kontent. Ali nemaš, brate, da je glumiš neku moralnu gromadu kad ti radiš, brate, isto što i ja. Samo eto malo, kako se zove, si finiji od mene. Znaš, what the hell. I, brate, u poslednjih godinu dana Mario je, brate, najgledaniji klip gde priča o meni, gde proziva mene i sad kad bude izbacio klip o meni, to će mu biti najgledaniji klip narednih godinu dana. Nijedan klip mu neće biti gledaniji od tog, može će biti najgledaniji ikada, ako bude dobar klip, ako me dobro isproziva, razumeš? Ali ja odgovoriti na klip neću, ja ću da reagujem na klip i ćao zdravo, znaš, zato što nije on, brate, krenuo da se proziva sa mnom dok sam ja imao kanal da mogu da objavim klip da mu odgovorim. Sad da odgovaram na kanalu da niko neće vidjeti, boli me kurac. Odgovorit ću na live i ćao zdravo, znaš. Ne mogu, jebi ga, oni bi voleli da su taj nivo. Ne može biti taj nivo, brate, ti i ja nismo isti. Okej, ti imaš dobre preglede, momčadi ima 1.000.000 pregleda po klipu na YouTube-u, to je veliki respekt. Nije su pregledi sve, buraz, u smislu šta tebi ti pregledi donose? Ja sam dovoljno pregleda nafarmao da sad, brate, ja ne živim od pregleda i to sam rekao koliko puta. Ja sam Vlogmas snimao zbog vas. Igrom slučajeva sam uspeo da ispromovišem Kik kroz Vlogmas i to mi je iskreno značilo neizmerno jer prelazim na Kik 1.2.2026. najveći box event. A buraz! Ja nisam morao taj Vlogmas da snimam. Realno. I sad se neko iskompleksira jer sam ja došao uzeo da snimam klipove na YouTube-u. Zamisli, brate, ja snimam klipove na YouTube-u gde dajem ljudima lovu, doniram pare bolesnoj deci, poklanjam svima sve i svašta, dajem poklone, usrećujem ljude, a ne, baka prase loše vrednosti, ne može Relja bio kod njega. Ne kontam. Ja, ajde, razumeo bih, buraz, da došao Relja u moj klip i da mi idemo da prozivamo nekoga. Ili da kockamo zajedno tebro u tom klipu. Ajde, razumeo bi. A tebro Relja bio u klipovima u Vlogmasu koja je čista pozitiva. Čista pozitiva. Čemu? I sad, ovi njegovi botovi, glavni argument protiv toga što, jel te, on je ranije kockao, znaš. On je ranije snimao to. On je bio pre 7 godina u klipu, on je ovo, on je ono, znaš, opravdanje što je bilo ranije. I on sam kaže da posle 2-3 godine ti opravdano možeš da se iskupiš. Samo ne znam ko je on, brate, da on može nekoga da iskupi. Šta on, pop u crkvi da može da daje ispovest. Razumeš?